Nikako mi nije jasno. Kako ne mogu oni shvatiti? Što se mrzimo među sobom? Ako progovorimo i budemo pričali o ratu šta se je desilo, onda će odgovarati ti koji su ubijali. A ako ne progovorimo i oni nikad ne budu bili procesuirani, otvara se mogućnost za sljedeće rato istom takvom revanšizmu, istoj stvari, da se isto napravi. Ona isti takav budala reče, ovaj nije odgovarao, neću ni ja. Mogu to napraviti, što ne mogu, evo pogledaj, napravilo se nije. Ako progovorimo svi. A šta se kod nas radi ovdje? No, kod nas se glavčkuju ljudi koji su ubice. Za mene je heroj čovjek koji je pomogao drugoj strani, koji je spasio ljude da ne budu ubijeni. Ali ako je morao u ratu, onaj pucao na njega, on na njega ostao živ.